Dobar dan, drage domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Današnji recept su medenjaci, oni pravi mekani koji se tope u ustima, fantastično idu uz šolju čaja ili kafe. Idemo da danas budemo vredni. Biće nam potrebno dva veća jaja ili tri manja. Jaja kratko mućkalicom umutiti, a zatim dodati 75 grama bilo kog meda. Dodati 125 ml ulja, pola kašičice sode bikarbone i ono što će nam biti potrebno je mešavine začina za medenjake. Ukoliko nemate, možete dodati po ukusu malo cimeta, oraščića muskatnog i karamfilića. Naravno, sve ovo odlično ide cimet. Biće nam potrebno i 400 g senčanskog glatkog brašna tip 400. Brašno dodate pomalo po potrebi, možda će vam biti potrebno šaka manje ili više, što će zavisiti naravno od veličine jaja kao i do samog brašna. Morate dobiti ovako mekano, rastegljivo, ali nelepljivo testo. Kada ste dobro testo umesili, sada je potrebno rastanjiti oklagijom debljine pola santimetra. Zatim modlama po želji možete vaditi ovako željene oblike. Ukoliko modle nemate, možete okruglom manjom čašicom. Višak testa kada vam ostane uvek ovako pokupite, premesite, na isti način rastanjete testo i modlom izvučete. Zatim stavite na papir za pečenje i oni se peku 15 minuta na 180 stepeni. Sada ću napraviti onaj beli čuveni hrskavi priliv. Biće nam potrebno jedno belance i postepeno dodavati 200 g šećera u prahu. Dobro mutiti i dodati jednu kašiku limunovog soka. Kada su se medenjaci ispekli, potrebno je uvaljati u belanca sa šećerom. Viljuškom ovako ostavite da se kratko višak belanaca ocedi, a zatim vratiti u rernu nekoliko minuta. Možete i ugasiti čak rernu, čisto samo da se ovaj beli deo, bela glazura osuši, nikako da vam se ispeče. Nekih otprilike desetak minuta će biti sasvim dovoljno. Ostavite ih da se ohlade, a onda možete uživati u njima. Ovako pripremljeni kolačići, kada držite dobro poklopljenoj, mogu stajati po nekoliko dana. Uživajte! Prijatno!